ću glavu da vam polomim. Jeli Nikola, jesi ti razbio flašu? Kakvu flašu? Razumem. Jeli Same, jesi ti razbio flašu? A ne, razumijem o čemu pričaš. Ne pravi se šuntam! Flaša koja je bila napolje! A, koja je bila napolje, tačno nisam ja. A ko je onda razbio? A možda je tata razbio. Jel hoćeš da ti polomim i ruke i noge? To jest vetar. A ti sine, od čega se plašiš? Ti se plašiš od svoje mame. Kažeš lepo, ja sam je razbio, razbio sam, šta da se radi? Ti se kupi nova flaša. Ti misliš da ću ja da se derem na tebe? Da mama, ja sam je razbio. Tako sine, to si trebao odmah da kažeš. I sine, jer ti se sviđa nov telefon? Da tata, on mi se baš sviđa, evo ja sam na imu i šifru stavio. Kakvu šifru si stavio? Ženo, dolazi ovamo! Nikola, šta je bilo? Ovaj tvoj retard je nov telefon zablokirao! Ne, ne, niste razumjeli, ovo je šifra da niko ne može da uđe u moj telefon osim mene. Sve smo mi razumjeli, a šta ako šifru zabrajiš, mi pare za popravku nemamo. A mama i ja ne štampamo pare. I samo probi da zaboraviš. Imaš sa starim da ideš. Šta me gledaš, te ko si ga sjebao? Kad ne umeš da ne koristiš taj novi, evo ti stari. Da, vidiš šta ja mogu? Super, super, a sam je batali. To sam ja našao na pijace, na sniženje, baš je ono... Mama, vidiš šta sam naučio? Da, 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 slušam te, slušam. Bako, vidi ovo. Odlično, odlično, moj mali, evo bako ti napravi na supicu, jedi dok je vruća. Deda, gledaj šta umem. Ne daj Bože da ti nekog udariš, kakav talenat imaš, to ne treba da propadne, sad ćemo mi to da rešimo. Alo, bokserski klub, imam unuka, 9 godina mu hoće da trenira. Ma treniraj ti za početnike, on je profesionalac. Ali tata, to nije moje, drugar mi dao samo da mu predržim. Ti šta, budalo praviš od mene? Kada je mene moj tata uhvatio da pušim, on je meni celu paklu se nabio. Sad ću ti donesem, sad će pušiš tu predamnom. Ti donesi samo ili Winston ili Lucky, ja druge ne volim. A ja vidim ti voliš da se šališ, a? Možda ti pozovem mamu da posedimo, da postojimo malo, da se posmejemo. A? Što smo prestali da se smejemo? Idem da ti pozovem mamu. Tata, ja znam tvoju najveću tajnu u ovoj kući. Koju tajnu? Opraštam ti. A odakle tebi ta igračka? To je meni tata kupio, on još može da leti. A ti takvog aviona nikad neće da imaš. A tata, molim te. A ti nemoj da me moliš, još da nemamo dinar u kuću. E brate, ajde da igramo GTA San Andreas. Kakva je to igrica? A ti si mafijaš, prelaziš misiju, pucaš na policiju, kradeš taksi, voziš tank i tako dalje. Uh ti, idem odmah da je skinem. Gdje je moj avion? A ne znam gdje je. Izgubio se. Sad će tata kosko da mi polomi. Brate, ne plači, sad ću ti pomognem da je nađemo. Ja odo kući. Stoj, mamu, ti jebem!
majicu da mu jebem. Tu si, ja? Mama, šta je bilo? Sad smo ti tate bili u školu, ja umrao tamo u crnu zemlju zbog stida i sam propala zbog tebe. Sad će tate dođe, sad će nogice ti polomi. A tu si, dolazi i kaži mu to što stila mu kažeš. Ideš u školu, a? I koliko ti to godine imaš? 15. Iz fizičkog izgledanja, koja ocena imaš? Tata, imam 5. I to je dobro, još ne razumiješ što su se tamo grali neroditeljski zbog tebe. Znači, slušaj me, i sad dva predmeta, nemoj da me brukaš. I sad, ne jebi me više u mozak, aj čao. I jesi popričao? S kim? Ako s kim bre, sa svojim sinom? A, jesam. I? Ne jebi me u mozak sad pa ti. Ti seci, seci, viš da možeš kad hoćeš. I šta je tata tu problem? Ja imam tvoje gene. Mi sad zarušimo ogradu i ti si slobodan. A sutra ujutru možeš da idemo na pecanje ako ti hoćeš. Naravno da hoću. Dobro, ja idem sad popijem vodu, ti seci na male parčiće i to je to. Moram malo vodu popijem. Nikola, gde si pošao s tim priljevim nogama? Što se predeneš na mene? Mi tamo celan ogradu pravimo. Ma jebe se meni za tu tvoju ogradu. Ja sam tu celan ripala, što? Da bi ti to sad priljao. Znači tako? Slušaj me sad dobro! I tamo dom, a ti sto meni daš... E, tata, evo i seko sam ti. Ti koji si kurac i seko tako kratke daske? Pa ti si mi sam tako rekao. Malo li šta sam ti rekao? Ti nemaš malo mozak da razmisliš. Šta ja sad sa njima da radim koju pičku materinu? I si si retard kao na tvoje mama. Ništa ne znate da radite. Šta god da uzmete, sve si jebete. Neću što nikada ti pomognem. E da, jer tačno je što si ti bio u ratu. E sine, pa naravno da sam bio u ratu. I nije ti ni malo bilo strašno. Strašno je samo onima koji su slabi. A ispriči mi malo kako je bilo. A što, stvarno hoćeš da znaš? E, bilo je to dan 1941. I ja tako sedim u rovu. Ostao sam bez metaka, 20 neprijatelja me okružilo i kaže: biraj, ili ćemo da te streljamo, ili ćemo da te jebemo. I šta si ti dede izabrao? Da sam izabrao? Naravno da su me streljali, sine. Idi mi donesi ključ, 14. U redu, tata, sad ću da ti donesem. Drži, daj to vamo. Vidi, doneo si mi baš koji treba. Bravo, sine. Tata, ti u mojim godinama sve si isto znao. Ajde vamo nešto da mi osvetliš. Bravo, sine, ja vidim ti dobro svetliš. Tata, ti kad si bio u mom uzrastu, isto si tako znao da svetliš. Sine, aj molim ti da pocepaš drva samo na 5 minuta, kičma me nešto boli. Dosta bre, dosta, 5 minuta su prošla, idi da se igraš sa drugarima. Bre, ti si najbolji tata na svetu. Jel ti još spavaš, ti vidio 7 ujutru je. Ja sam u tvojim godinu, ali ja sam našao kome da pričam. Jeli, brate, a ti se ne plašaš od svog tate, šta ako on sazna da ti pušiš? A ne, brate, meni je moj dozvolio da ja pušim. Uuu, kako dobar, meni bi moj polomio svaku kosku. Ha, o meni još i daje pare da ja samom sebi kupujem cigare. Oj ti moj, sad mame ti ga nabijem. I tata, jer ti to imaš još puno da radiš. Ma nemam pojma, bre, vidiš, cijela da popravljam, ne znam koji mu kurac, ovo še neće da radi. Ti pušiš mamu ili ti jebem? A što si me udario? Tamo komšija Petrović tvom sinu daj da puša, ti meni ne. Ko? Petrović? Za mnom. E, bacu ti majk, da ti rekim za ovo. Ne bi se ti objasnio.
noge su mu otkazale. Ja, ne, moje dete ne puši, on je sportista. O Petroviću, a si ti čuo šta je bilo s Vasilija? Njemu srce prestalo da radi. Od čega? Od električne cigare. A ja sam ti rekla da sam u pravu, viš kako pobegao, sad ih baci. Tako brate, ja ove električne više ne pušim. Brate, koja ćeš šta da pušiš? Pa ako su električne štetne, ti meni daju u tvoju običnu, ha? Šta si rekao? A te ne vidiš, ja igram! Da, on je Milenković je bio u pravu. Ženo, sutra kompjuter vraćamo u prodavnicu, zbog ovih glupih igrica sve će nas pobijenog dana. I sine, jesi takav hteo? Hvala ti, tata! A, ti jebem biciklu više! Gdje sad po ovoga, šta se tebi desilo to sa okom? A, potukao sam se u školi sa drugarom. Tata, a možda možeš da me naučiš da se bijem kao ti? Ne sine, nasilje nije rešenje. Ti probaj s njim lepo da popričate mirnim putem, sve se rešava. Razumio sam te, tata. Psst, dođi vamo. Nemoj da slušaš ti onog tvog oca kretena. On je kad je bio mlađ, ja sam ga učio da se bije, on je svima pičku lomio. Sad ću tebi deka da pokaže jedan udarac. Zove se seljačka u glavu. A što ti tu sediš? A što, šta da radim? Mama ti otišla na roditeljski. Sad će mama da ti dođe. Au, kako ćeš preko pičke da dobiješ? I jel vidiš? A da si učio kako treba, sad bi igrao igrice. Mama zove. Au. Zdravo sine, ja ću za 5 minuta da budem u kući. Dobro, mama. Kažem u tom ocu idiotu što sam ja bila kod njega na poslu i meni su rekli da on je 5 dana dobio platu. Sine, mama je došla. Ja ti si celu platu kupio, stajte se nje, ti objasnim. Dolazi vamo. Kaži tata. Tu je bila guma od auta, gde je sad? A ja sam te juče drugaru dao. Pa da, ja već vidim ti si posao gazda ove kuće, ti tuđe stvari daješ. A ona ti tu već nekoliko godina stoji, tako ti ne treba. Vama ništa u životu ne treba. Odmah da si išao i da si je doneo. Ne, ne mogu, juče sam mu dao, kako sad idem da mu uzmem? Mamu, ti jebam, šta si rekao? Evo ti tvoja guma, daj to vamo. I da naučiš da tuđe stvari ne daješ. Te godine koje se niko nije mogu da izbaci.